Ko je? Alo, opet Peco, slušaj da vam ističem za sakralno. Stani, aj za početak samo malo onako da se dogovorimo oko reči koje koristimo, da ih Da, prilagodimo. neću čuti, slušaj, samo da vam ističem. Ajde. Došla je na sakralnu nekom ortaku, umrla baba. I sad onako bio polo otvoren sanduk do pola, razumeš, i neki ljudi držali govor, kao komemoracija, kako se već zove. Je, dobra. I vrate, bilo leto, vrućina neka i tad ispred onako sanduka stoje najbliži, taj ortak, ne znam, njegov čale, keva, neka tu još moj stric, ne znam šta uvek, to neka rodbina. I kako neki čovjek držao govor, neka muva se navadila i sve babi to je pokojno po licu, razumeš? Kruži pa na lice. I neki čovjek tu, da li mu je stric uvek, ko zna, ne znam, on onako uljudno, razumeš, par puta rukom onako makne, samo da je otera kao, razumeš? I kako se zove, ali ono malo je trzno, ono odleti, kak napravi krug i sleti opet na obraz, na čelo, razumeš? I vrate, svi ljudi krenu da gledaju da kikuću se, onako se smeju, počeli svi primećuju. I odjedno ja pogledam, njegov čale bio cirke, onako, razumeš, keva mu, ipak umrlo bio cirke do ja, i on pokaže tom čoveku u fazonu prstom kao ja ću. Nije prošlo minut, muva sleti, kad mu se opustila ruka, znaš koju šljagu za vas. Mu promašio se, odvalio sa Martinu. A, majko moje. Nisam, vrata, aj pozdrav, čao. Ajde, čujemo se. Ja ne verujem.